И па се има люди овде што ма да играма наш survival свет. Зато што ќемо да наставимо. Овај видео ќе да бъде баш кратък. Деси. Я чудо спавал. Вот, спада ночь. Та-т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 а. Вот то, что я лапу сбагану. Та-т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 а. Ну, я могу. И люди, значит... What the fuck, что здесь? Да мне... Не сто ми екс. Имал съм екс. Окей. Ми сме мала дърва, па да направим кучу. Ало съм хтел овој епизоди да урадим. Тако да... Сад ќемо да почнем да правим нашу кучу, кучу, кучу. Ова и што лепо, ваку, бам, бам. Тако. Окей, сега ќемо да узема наше дрва и ово да узмемо. Сега ќемо да почнемо да правимо нашу правилну куќу, али ово прво морамо да зачепимо. Мора ќемо да узмемо грас. Ali morat ćemo i ovo. Ne, ne, ako padneš. Ja stvarno ne mogu da verujem. Dođi kod mene, dođi. E, tako. I zašto te... Čekaj malo. Sven! Stani. Sven! Kako si... Kako? To ću vam. Kako si me bio uplašio, Sven? Kad smo te izgubili. Dođi vama. Dođi, Sven. Tu, pored... Pored pufnice. Trebamo da uzemo još drta. Puno drta nam treba. I ovo da zakrpimo i onu vodu. I sve živo moramo da zakrpimo. Mislim, stvarno... Ok, morat ćemo. Okej, sad ćemo ovo da iskavimo ovako. Okej, sad. Ovo sam uzao da bi ovo zatrpili. Ovako. Ne. Ovo da uništimo ovo drvo ovde.
Tako. Kako cool izgleda kad je u vodi. Ček da vidim nešto. Wow. Baš je cool. Okej. Morat ćemo sve da premestimo. Morat ćemo... Ne, nisam teo. Ne, treba mi mnogo ovoga. Treba ću mi baš puno vremena da uradim. Ako ima ovdje negdje, nema. Ajde, ovo ćemo da uzmemo. Ovo. I krevet. Vi budite tu za sad. Ovo. U ravindu više nećemo da idemo. Na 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 na. Kuća će... Pa ne znam da će nam bude lijepa, ali verovatno. Danas ćemo da uradimo ova, a u sljedećoj epizodi ćemo da uradimo kuću. Ili ne, nemam pojma. Ok, sad ćemo isto ovdje. Ovo nisam primetila. Moraš... Aj... Okej, uzim se ovo, sada, za malo da padnem. Okej, to se nije desilo. Uzem malo opet. Ne, palo mi je. Ne znam. Ne! Dođe vola! Ne! Ok, ovdje sam bio. Ovo je posljednja šansa. O moj Bože. Moj Bože! Znaš šta? Ako
mi ušlo, da li ja stvarno ne mogu dignuti? Pickaxe, ovo, ovo. Jeste, ušlo mi je. Samo molim te da me odžijem. Hvala ti, brate. Ok, sad konačno možemo lepo da uradimo. Morat ću ovo da uništim. Bre. Puno stvari ima. Sada. Ovo je sad. Okej. Samo daj Bože da ima, da ne padne. Okej, hvala ti Bože. Okej, siđi. Noć pada, ja ću stajim krevet. Dobre, okej. Okej. I sad... ću da nastavim. Ovdje će nam bude kuća. Ajde da počnemo da je gradimo. Kuća. Vi morate da dođete ovamo. Dođi ti. Tu i ti tu. Plašio me. Okej. Biće velika kuća. Ne znam da li imam dovoljno blokova, ali imat ću. Zato što ovdje je ova šuma. Od brč. Stavit ću čest. Njau, i zaboravio sam. Dobro. A moj bože. Glup sam. Kako sam ja? Sam sam pao, znači. Ide sad da se popnem ovdje. Bežite vi. To mali zombi. Ja ne. Konačno. Okej, samo da se popnemo. A bože. Morat ću ovako da uradim. Isto. Ne, ponovo. O moj bože. Daj mi. Ovdje va. Beži brije.
um gajo homem. Uzet ću četiri ovako. Znači. Okej. Tako. Holy shit! Nisam te ovdje, okej. Okej, nam ništa. Ovo baš da malo sam pao. Ne znam zašto pravim ovako torče, ali... Treba mi. Mi sad drvo. I zašto ja padam svaki put? Mi ćemo, o moj bože, opet da malo sam pao. Radit ću ja ovako. O moj bože! Joj! Padno, okej, tu je sunce. Dobro, pa ne pada noć, tako brzo. Moram ovako da uradim, zato što ne želim da padnem. O moj bože. Ovdje će da mi bude čast. Ne, začekaj, ovdje. Ovako. Crafting table. I furnace. Sad je dobro, zato što sad neću da umrem sa milion stvari. Ovo mi treba i... Tako. Meni će uskoro da mi se slame.
O, nie ma jeszcze. Okej, a dobrze. Okej. Sada. Šta sad radim, majke ti? Šta da radim sad? Ne mogu prema stvar. Juni, ovo je ravin više. Tak. Ovako će se bude velika. Nismo ni pola završili, trebamo i krov. Ali krov ćemo u drugoj epizodi. Sada trebam da... Sada trebam da idem da uzem drva i da napravim ovo. I to je to. U drugoj epizodi ću da... Da nastavim... A u ovoj epizodi pravim pod kuće. Ja sam fokusirana i zato i čutim. Okej. Sad možete da uđete valjda... Znači u epizodi 2 već imam kućiće, to je odlično. Ali nisam ni jedan dijamant našao, to je grozno. Ovo će biti dovoljno, dođite. Okej. Dođi. Ne da skočiš. Tu. I ti. Dođi bre. Stani. Tako. Sad da vas približim tako. I... Gotovo je. Okej, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Napravili smo mali deo kuće. Tako da, ćao, vidimo se!